Taj utorak je bio jedan potpuno normalan i miran dan, sunčan kao i danas. U to vreme sam radio u agenciji Tanjug. Bilo je popodne, završavao sam sa dnevnim obavezama i spremao se da polako krenem kući. U 8.45 po lokalnom vremenu u Njujorku, što je 14.45 po našem vremenu, avion Boeing 767 American Airlines zabio se u severnu kulu Svetskog trgovinskog centra. U prvom času taj događaj je smatran običnom nesrećom. Nešto posle 3 sata video sam prvu flash vest agencije AP. Pisalo je avion udario u kulu Svetskog trgovinskog centra. Iako nije bilo drugih informacija, nešto mi je govorilo da to nije obična nesreća i nekoliko minuta sam, sećam se, ubeđivao dežurnog urednika da odmah pusti tu vest. Već u 9.03 još jedan avion Boeing 767 zabio se u južnu kulu STC. Tada je svakome bilo jasno da se radi o terorističkom napadu. U 9.37 izvršen je treći napad. Avion Boeing 757 American Airlines zabio se u zapadnu krilo Pentagona Američkog ministarstva odbrane u predgrađu Vašingtona. Američkog predsednika Busha vest je zatekla u Luizijani, gde je prisustvovao času u jednoj osnovnoj školi. Odmah je evakuisan u Camp David, zatvoren je vazdušni prostor iznad celih Sjedinjenih Država, a umeđuvremenu je još jedan oteti avion pao u Pensilvaniji. Manje od 2 sata od prvog napada, obe kule Svetskog trgovinskog centra srušile su se u oblaku dima i prašine. Prema zvaničnim podacima, u napadima je poginulo skoro 3000 ljudi i 19 terorista, a više od 6000 ljudi je ranjeno ili povređeno. U to vreme mi nismo raspolagali internet resursima kao danas. YouTube uopšte nije postojao i pratili smo samo agencijske vesti. Do 11 sati uveče sećam se da sam napisao i pustio ukupno 89 naslova koji su se ticali napada na Ameriku. Predsednik Sjedinjenih Država George Bush iste večeri proglasio je rat protiv terorizma, optuživši za organizovanje napada Osamu Bin Ladena, lidera islamskih ekstremista koji se kriju u Afganistanu. Američke snage su ubrzo počele sa bombardovanjem Afganistana, ali im je trebalo 10 godina da pronađu Bin Ladena, kojeg su američki specijalci likvidirali maja 2011. To je za nas bio veliki šok. I ono čega se najviše sećam je kako se svet ujedinio da se bori protiv ove nove pretnje i nadam se da možemo nastaviti da to radimo. Čak i danas, posle skoro dve decenije, skoro trećina Amerikanaca ne veruju u zvaničnu verziju priče o napadima 11. septembra. Mnoge teorije zavere koje su započele ubrzo posle napada uglavnom okrivljuju američku vladu da je sve inscenirala. Koliko su ti navodi najverovatnije apsurdni, pokazuje i ova fotografija koja je obišla svet. Identitet ovog čoveka i danas je nepoznat.